Trebalo bi da budu smanjene plate. Bio je problem samo da se dogovore direktori na nivou Srbije, odnosno na nivou gradova, koliko će biti umanjenje plata. Jer nikakvo uputstvo nije stiglo. Negde se govorilo o 33%. Negde su već i umanjene plate 33%. Kad kažem umanjene, znači izvršen je obračun plata, to ide prema trezoru i trezor pušta sredstva. Međutim, u nekim gradovima ja imam informacije za Čačak, Kruševac i još neke gradove. Direktori nisu hteli da smanjuju plate i ljudi u ponedeljak, odnosno danas, to jest verovatno celu sledeću nedelju neće uopšte primiti plate. To nije sporno da mogu da nam umanje platu po zakonu o štrajku, ali ne može selektivno da se primenjuje zakon. 3 meseca ga ne primenjujete na 4 sindikata, kad ostanu samo ova 2 sindikata i dalje u štrajku, na njih počnete da primenjujete. Naš odgovor je totalna obustava u ponedeljak i protest ovde u Nišu, protest ispred školske uprave.